On će se meni bahati. Ima sreće što ga nisam našao tamo. Daj se urazumi. Crni je užasno opasan lik. Ma ne mogu to pustiti. To smeće mi je sve uzelo. Veljko je uzeo. A moju opremu. A neka se Veljko onda s njim bakća. Ne, ali ja sam taj koji gubi. Obećaj mi da nećeš više ići na to mjesto. Joco, zašto mi se najavljaš? A ti joj reci. Stani. Jakov je otišao. Kako misliš? Izgleda da su prekinuli. Misliš, za uvijek? A izgleda. Da ti ni slučajno nije palo na pamet da likuješ ili slaviš. Šta je bilo? Misliš, otišao, pokupio stvari, neće se više vratiti. A da prvo pitaš kako je tvoja kćer, jer nije dobro. Prokleti sreće da sam visoko stjenica. Dušo. Čujem da je digao sidra. Ne znam šta je bilo, ali znam da samo kukavice bježe pred problemima. Daj, dođi, tati, zlato moje. Kako si? Znaš šta? Sve će biti dobro. Neki ono tišu. Možemo, molim te, promijeniti temu. Pa kad se brinemo? Znam. Ti bi se sad trebao brinuti samo o svom zdravlju i ocu. Mislim da će se ona složiti. Što nije u redu sa zdravljem? I oci jučer pozlelo. Vidje. Pa smo završili na hitnu, a onda smo išli kod privatnika da ga pregledaju. Tata. Evo, da skratim napetost, dobro sam. Evo viš kako je to dobro. I dalje glavom kroz zid. Dobro, dajte, nemojte stvarati paniku. Radi se o želucu, neki sitni problemi koji se mogu riješiti. Nemojte me brinuti, molim vas. Tata, molim te, moraš brinuti o svom zdravlju. Dobro, evo. Ja ću na dijetu, a ti ćeš meni obećati da ćeš svoju budućnost planirati bez sreće. Da ćeš biti sretna i zadovoljna. Ja šta da ti kažem kad nam ti sreće samo probleme donose? Evo ovako. Ja ću njima zabraniti ulazak u ovu kuću. Pa nek si misle. Samo ti meni bude dobro. Ajmo. Sad nas ispričajte jer je oco mora reći odmoriti. Dobro. Jedna kavica, ja sam konobar. Vidi ga to. Jo, oco. Ajde, ajde. Nemoguće si, nemoguće. Stara mi je rekla da će biti okej. Okay. Mislim... Svi smo se jako zabrinuli. Pusti sad mene. Šta si napravio u Loreni? Hm? Jeli? Čuješ me? Hoću znati šta si joj napravio i kako ćeš to popraviti. Neću ja da moja kćer plaće zbog tebe. Jasno, da. Evo, neće se više ponoviti. To ti mogu obećati. A što točno? Hm? Što si joj napravio? Jeli? Tata, kaj radiš? Ostanite 5 minuta sa mnog, već skačeš. Lorena, nisam još završio razgovor s ovim ovdje. A kaj ti imaš razgovarati s njim? Pa pitaj njega. Tata se brine, Zaki si plakala i misli da je zbog mene. Pa je. Je, zbog tebe, da. Posvađali smo se i iskreno užasno se me naživcirao, ali sad smo okej, sve smo riješili. Da, i opet smo najbolji prijatelji, a to je najvažnije. Ma daj. Da. Stvarno, a? Da, pa ko da ne znaš, tako smo isto kod djeca. Tukli smo se, svađali smo se. Ja bi uvijek izvukao deblji kraj, pa... Ajde, sad me stavi samog s tatom. Ajde. Ajde. Čekaj, di ćeš ti? Ha, nismo još završili. Gotov si ti s njim, ajde. Ako je samo, još jedan put rasplačeš. Tata, ajde, dosta, lezi tu. Ovo sam ti donijela. Ajde, lezi. Ajde. Dohvatim. Ajde. Kaj oni hoće? Pa, dogodila se nesreća, moraju istražiti. Nije da se to događa baš svaki dan. Čovjek se probudio prije 5 minuta i već ga maltretiraju. Mislim, kaj nemaju pametnijeg posla.
Jakove, je li sve u redu? Zašto me to pitaš? Ako ne znam što je bilo, onda ne znam ni kako da se postavim prema Šimati. Nemaš se kaj brinut. Sve smo izgledali. A što je uopće bilo s Lorenom? Nije da zabadam nos tamo gdje mu nije mjesto, ali ne razumijem. Spavaš tamo, svađaš se. Dobro, i onda se mirimo. I kaj je to čudno? Ništa, samo... Ne znam što da im odgovorim ako me nešto pitaju. Sve okej. Okay. Ti znaš koliko je dragi stalo do Lorene. Ja znam da ti nisi ništa kriv. Ali... Drago je mogao izgubiti život. Znam, mislim. Kužim kad ćeš reći. Ako imaš neki problem, ja bi to voljela znati. Mama, nemam nikakav problem. Ok. I dobar dan, Zrinkani. Kako si, Zrinkani? Munibe? Mrtva sam. Znači... Šta? Je li ima nešto od ručka? Imaš pelje. Radila sam. Čak se i klincima svidjela. E, samo da prijavim. Usisala sam cijelo prizemlje. Pregledala zadaće. Spriječila bandite da gledaju neke nasilne crtiće i molim te, u sve to još sam uspjela održati 3 sata online nastave. A ja mislim da ja možda imam i krvi u kosi i danas su 3 puta povraćali po meni. Ok, ti si pobjedila, odustajem. Kako bih htjela da mogu isključiti cijeli svijet ko divna s onim svojim aparatićom. Što se sad dogodilo? Nije samo posao, jel? Jel Veljko opet nešto zasra? Ne. Ovaj put nije. Onda jako. Petljao se u nešto s Lorenom, a ja ne znam što. E, jaki isti čača. Hodajuća nevalja, pogotovo za žene.